I kako ste, drugarčine, i dobro došli u novo to video. Dneska snimam reakciju na pesna to Taka Korona. Evo komentara će mi gostiti. Uradi reakciju na moj dis na korona kineš. Ajde da vidim što pisne taj. No ima, ja puštam Taka Korona. A vi me što pisne ovo. Ne, ne, što će ništa. Korona Taka. Samo na sasanja pazi. To ste bio, izim daj. Ovo sam gura, ne može da sajme. Apo teka bura, šteka maski, sine, došlo da nas je. Korona, to sam bam. Bam, bam. Sam, doktori jedem da spasu grada. Nesta ne, više ove guti gara. Ita bura s dolazi, koji su simptomi u mojoj grabi. Sve me živo boluju, itali nema kreveta. Ljudi umiru, jebi ga. Komentari malo luđe. Brat, prevo šo pisne šo zarečam, ne znam šo pisne šo, ne uživav nekjef ni da reagiram. Nekjef na zboram, be brat, mnogo loša pisne imaš, dislajk. Mnogo to je telefon. Brat, prevo šo pisne. Izvini ti, moj si dobar youtuber, moj se si... Superman, ova pesna ti je preloša. Prvo gledaj, šo moš, kakva pesna je ova? Šo pesna je ova arapske, ne pesna? Šo pesna je ova, ni kadri ubaj, ni ništa ne ubaj. Ne znam, drugačije se nisu nič. Zadovoljeno sam napravo čovjekom. Amo ajde, reći, kada za kraj, to je. Ja sam nešto drugišći, mi se to ukljava. Luni džogani! Ne. No, loša pesna, izvini. Dislajk, loša pesna. Loša je premno, u nekih ni da reagiram. Sada ja slušam samo i tako kako lošo veće i sebi. Veće lošo i to muzika, ta veće lošo i penje, to veće lošo. Izvini, ima pre loša pesna. Sada se zafrknu što pravi video ovakvo i tu reče, dobro, to je što za ova video. Ćao. Ćao, Denski, no sigurno štedni do sljedeve videa.